Zdravo ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Nije me bilo neko vreme, skoro 2 meseca. Zanemarite trenutno moj fizikus. U procesu sam pripreme za promociju i to je ujedno jedan od razloga zašto trenutno snimam ovaj video, jer bih želeo da vas pozovem na promociju moje zbirke poezije Ničeg mekšeg od Senki, koja će se desiti 27. maja, dakle u ponedeljak, u 19, znači u 7 uveče, u Poletu u Beogradu. Govornika ste već mogli da vidite, što na Facebook profilu, što u okviru odeljka zajednica ovde na YouTube-u. Nisam siguran koliko ljudi vidi objave u okviru zajednice, tako da sam odlučio da snimim i ovaj video i da vas sve pozovem, da vam se zahvalim na divnim komentarima i što se tiče kanala i što se tiče vašeg aktivnog gledanja nekih starijih snimaka. Meni je puno srce kada vidim da se neki video snimci koje sam ranije snimio i dalje gledaju, iako ja ne snimam aktivno, dakle svake nedelje. Hvala vam za sve ove godine što ste tu. Mnogo ljudi se javilo da želi da dođe na promociju tako što su saznali putem kanala i slično. Sad ne znam koliko će vas doći, ali evo, želeo sam i ovako zvanično da vas pozovem. Takođe, još jedna vest. Od pre par dana, recimo, moju knjigu možete naručiti i putem mog web sajta, koji uvek ostavim u opisu profila, a imate i u opisu, odnosno u opisu videa, a imate i u opisu YouTube kanala. Dakle, možete ga naručiti preko mog web sajta, a imate čak da birate jednu od 3 mogućnosti dostave. Pored toga, knjigu i dalje možete pronaći u Štrikovoj knjižari u Beogradu, u Makartovoj knjižari, čak mislim i na sajtu izdavačke kuće Besani. Tako da, evo, to su neke novosti koje sam sa vama želeo da podelim. Pored toga, dakle, da sad završim ovaj glavni deo i razlog zašto snimam danas video. A drugo, želeo sam sa vama malo da popričam o tome zašto me nije bilo 2 meseca. Pravo da vam kažem, ova godina je toliko puna svega, pre svega lepih stvari, hvala Bogu da je tako. Izašla je knjiga, napravili smo web sajt, međutim u jednom trenutku sam osetio prezasićenje. Ja snimam od 2018. godine i mislim da je najduži odmor koji sam uzeo bilo oko mesec dana, možda ni toliko, i to kad sam radio u knjižari, one 2019. recimo. Van toga, mislim da sam snimao skoro svakog meseca i prosto ovakav vid obraćanja, komuniciranja, razgovora o književnosti me malo umorio. To ne govorim da će sada to važiti zauvek, govorim trenutno. Dakle, osetio sam da mi treba malo isključenje, odvajanje od svega čime sam se do sada bavio. I dalje, naravno, aktivno čitam, ali kao što ste primetili, ne snimam često, ne snimam toliko kao što sam to snimao, kao što sam snimao ranije, tako da mislim da će sada, Bože zdravlja, nakon promocije to da se promeni, i jedva čekam da se vratim na kanal. Kada vidim da komentarišete neke ranije videe, dobijem želju da ponovo počnem da snimam, tako da se nadam da će se to desiti uskoro, ali pauza je bila zbilja neophodna, pogotovo što od kad smo napravili web sajt, trebalo je pisati članke za sajt, članke za Instagram profil, snimati video, pritom snimiti video snimak je onako komplikovano, u smislu to kasnije mora da se uredi, da vidite šta ide na kanal, šta ne ide, odnosno koje delove je potrebno iseći, koje nije, i sve zajedno je to mnogo posla, a ja već na sve to imam da radim nešto što mi je primarno, u smislu završavanja mastera. Počeo sam da pišem članke za portal Fake News Tragač, tako da su mi to primarne obaveze. Naravno, ja ovo što radim za kanal nikada nisam gledao isključivo kao hobi, već kao posao.
takođe. I naravno da tu u smislu posla može mnogo toga da se unapredi od mikrofona, kamere i slično, ali prosto to nije moj primarni izvor, recimo trenutno zarade, tako da moram da vodim računa o nekim drugim stvarima koje su mi trenutno prioriteti. To mi nikada nije snimalo da snimam, niti smatram da je to u ovom trenutku problem, pa kao zbog toga nisam na kanalu, nego prosto jednostavno potreban mi je odmor od snimanja. Nadam se da to razumete, mislim, iako ne razumete šta da radimo. Tako da i dalje možete čitati na mom web sajtu prikaze knjiga. Evo, poslednji je bio, čini mi se, profesor Charlotte Bronte, to jest o profesoru prikaz. Tako da ću i o tome govoriti na kanalu. Dosta sam čitao u poslednje vreme, mada ova godina mi je bila onako, ja kažem, čudna, čudna godina od decembra, nagle promene vremena koje su izazvale nagle promene raspoloženja, a nagle promene raspoloženja nešto drugo, i onda, znate, prosto uđete u jedan začarani krug hipohondrije, anksioznosti i svega, ali Bože zdravlje, uskoro ćemo iz toga izaći. Tako da, eto, to je to što se tiče ovako ovog mog kratkog obraćanja. Izvinjavam se ako trokiram, prosto nisam dugo snimao, razumite, mesec ili 2 meseca, ne sećam se. Vratit ću se ja u normalu, samo malo da se priviknem na snimanje, na kameru i na to da me ova mala tačkica posmatra. Tako da, to je to što sam želeo da vam ispričam za danas. Nadam se da se vidimo na promociji. Čekam vaše utiske što se tiče zbirke. I to je to. Ja vas pozdravljam, pa se vidimo, Bože zdravlja, brzo, u nekom narednom videu. Ćao!